Dobro jutro, poštovani gledalci, sa moje strane. Tokom svih godišnjih doba na Staroj planini ima turista upravo zahvaljujući lepotama ove planine koja okružuje i Pirot. Kako protiče zimska sezona i kako je protekla sezona prošle 2020. godine, razgovaram sa direktorom turističke organizacije Pirot, Bratislavom Zlatkovim. Direktore, zimska sezona je počela i ovde, da kažemo, na pirotskoj strani Stare planine, na gradskom skijalištu bilo je gužve minulog vikenda i zapravo i zahvaljujući tome što ima i snega sada. Jeste, svakako Stara planina je interesantna i lepa kao destinacija tokom čitave godine. Za sve ljubitelje koji dolaze, koji provode svoje vreme, svoj godišnji odmor, slobodno vreme. Ono što je interesantno jeste, imali smo možda i rekordnu sezonu prošle godine u jako otežanim i čudnim uslovima pandemije koronavirusa koja se na neki način još uvijek traje. Zimska sezona jeste počela i drago mi je zbog toga. Minulog vikenda je počelo da radi gradsko skijalište, dosta je posjećeno, ljudi dolaze, oni koji se uče, oni koji uživaju samo u planini, radi sa ograničenim grupama i planinarski dom Dojkinci, seoska domaćinstva koja su u sistemu kategorizacija, koje nisu samo za periodično bavljanje turizmom, odnosno u letnjoj sezoni, već tokom čitave godine takođe rade kako proceni svoju situaciju, naravno, ali, bože moj, u principu, Stara planina kao destinacija, pa čak i Jerma kada se posmatra tokom čitave godine, dosta je interesantnije u toku proleća, leta i jeseni u odnosu na zimu, bar mislim na ovaj naš kraj, ali kažem, svi ovi objekti i sve ove aktivnosti su na raspolaganju, pa čak i sajam Pirotske peglane koji u januaru kada je pun grad i pre nove godine i ostalo, toga sada nema nažalost, ali eto, mi se spremamo tako da uđemo možda u taj leti deo sezone potpuno spremni, uređenim izletištima sa još obeleženih dodatih staza i slično, ali kažem, svako vjerojatno pronalazi svoj neki motiv kada će posetiti Staru planinu, Pirot i druge neke destinacije i lokalitete i atraktivnosti i stvarno je prelepo u svakogodišnje doba kada god posmatrate ili ste na Staroj planini. Pomenuli ste sada seoska domaćinstva i planinarski dom u Dojkincima, blizu planinarskog doma, da kažemo blizu, ali ne baš tako, blizu su i brojni interesantni lokaliteti. Staze su obeležene i na tome radite tokom cele godine, a čini mi se da je to negde demarkacija posebno bitna u ovim zimskim mesecima kada su i vremenski uslovi najteži. Pa jeste, koliko nam vremenski uslovi dozvoljavaju. Imali smo ovu prirodnu katastrofu sa poplavama, dosta toga je oštećeno, ali trudimo se da iz redovnog održavanja iz trenutnog projekta, dakle mi smo u avgustu dobili sredstva ministarstva i trenutno se realizuje projekat gde su obuhvaćene 15 lokacije najpopularnijih izletišta gde ćemo ili zameniti neke mobilijare ili dodati nove, naravno usput ćemo raditi markaciju obeležavanja staza i to se stalno radi, to radimo i mi, pomože nam planinari, planinarski klubovi i društva, pomože nam upravljač Parka prirode Srbije Šume, takođe dogovaramo se ko će koju stazu raditi, šta je atraktivno, šta je interesantno, tako da pokrijemo sve to i to se radi tokom čitave godine, intenzivno u proleću, pre prvomajskih i uskršnjih praznika, nastavljamo tokom cele godine, dosta dolazi do oštećenja, mora sve to da se obnovi, da ljudi upravo ne bi lutali, da budu informisani oko toga. I gledamo da to budu materijal. Mislim da su naš model obeležavanja crvenim putokazima sa belim slovima, koji su jako upečatljivi, pogotovo i zimi kada je okolina takva kakva jeste, da su naš model preuzela čitava Srbija. Tako da, kažem, to je jedna redovna aktivnost i drago mi je zbog toga. I jako puno znači kada imate obeležene staze. Sigurno da postoje neka mesta koje su takođe interesantna, atraktivna, da možda nismo stigli da ih obeležimo ili da napravimo kružnu stazu, ali bože moj, to nam je zadatak i to ćemo raditi. Pomenuli ste sada skijanje, a u toku je i sezona na skijalištu na Jabučkom ravništu. Kako ova sezona protiče, pitam Gorana Karadžića, koji nam se javlja ispred hotela i u ime hotela Stara planina. Gorane, kako protiče sezona za sada? Ja ću pričati i u ime skijališta, ali isto tako i u ime SP Resorta i u ime javnog preduzeća Stara planina. Prosto ovde na krovu Srbije zadovoljni smo celom prošlom godinom, kakve su cifre i kako je to po broju gostiju, ali i prihoda, ali isto tako od momenta otvaranja skijališta to se desilo malo kasnije nego što je inače prethodnih godina, zato što smo imali visoke temperature u celoj Srbiji, pa nije ni bilo ni snega. Znači, mi smo 10. januara, pa evo sada u jeku, da kažem, skijaške sezone, imamo preko pola metra i jako smo zadovoljni. Ali pre svega ne samo zbog toga što je veliki broj gostiju prošao i došao sada da se skija, nego i u celoj prošloj godini smo jako zadovoljni sa svim ciframa.
I moram da kažem, iako nismo radili zbog ove pošasti pandemije COVID-19, faktički 3 meseca, mi smo imali rekordne rezultate, ali moram da to naznačim. Najzadovoljniji sam zato što sam jedan od direktora koji može da se pohvali sa činjenicom da niko nije došao, nije boravio, a isto tako nije ni otišao sa krova Srbije, to jest iz naših objekata sa ovom pošasti i koronom. Prosto to je ono što nas sve raduje, jer smo jako obratili pažnju pored bezbednih puteva pri dolazku ovde, isto tako smo obratili pažnju upravo na bezbedne stvari oko upravo ove pošasti. Kad to kažem, mislim, obratili pažnju, sve mere poštujemo i uveli smo još neke novine, a kad kažem mere poštujemo, poštujemo u stvari ono što kaže krizni štab, naš medicinska struka, ali isto tako i vlada Republike Srbije, sve institucije relevantne i predsedništvo naravno, tako da eto, baš sam zadovoljan što gosti odlaze sa jačim imunitetom, eto tako da kažem. Da. Mnogo je onih koji dođu i na dan na Staru planinu, ali je mnogo i onih koji odsedaju u samim smeštenim kapacitetima i što se tiče objekata, odnosno hotela koji su u sklopu SP Resorta. Kakva je trenutna popunjenost kapaciteta? Trenutno imamo visoku popunjenost, ajdete da ne licitiram, ali prosto jeste popunjen konstantno preko 80% i u ovim momentima naša kompanija ili SP Resort, ali u svakom slučaju traži se krevet više. Mene ono što raduje me to da sve više gostiju dolazi i pokriće se ruralni ili ti seoski turizam, a pogotovo taj segment na dan. Zašto na dan? Ili ti na vikende, ali pre svega na dan. Sva ova okolna mesta u podnožju Stare planine, vidim da sve više ljudi dovode svoje porodice i decu pre svega da borave u ovoj kiseoničkoj oazi koja jeste ovaj Dragulj, Stara planina, i u našim takođe objektima mogu da se lepo i odmore, okrepe, ali s druge strane i da u našem skijalištu skijaju na pravi način, jer ovde ima za svakoga po nešto. Za one najmlađe mi u našim objektima imamo dečju igronicu, ovde zna se već da je all inclusive u hotelu Stara planina, što podrazumeva boravak dece koja dođu od 4 do 10 godina, da dajemo im i besplatnu ski školu zajedno sa opremom. Jedini smo u regiji koji to radimo, a s druge strane imaju školu plivanja, a za njihove roditelje ili bake i deke imamo sve ono što čini užitak pravi, ne samo sportski, nego i onaj pravi užitak u našem wellness spa centru koji je na 1000 kvadratnih metara i za svakog ima po nešto. A i pre zimske sezone mnogo je bilo turista na svim stranama Stare planine. Šta kažu podaci, direktore, koliko je turista bilo tokom 2020. godine na Staroj planini? Pa zvanični podaci će biti do kraja januara iz Republičkog zavoda za statistiku. Oni ljudi vode te evidencije kao i svake godine. Očigledno je bilo da je bilo povećena koncentracija ljudi koji su bili naši gosti na planini i to će se vratno pokazati u tome, s tim da se je menjao zakon o prijava, elektronska prijava. Ne znam da li su se baš svi snašli stanodavci u tom sistemu da mogu da prijavljuju i odjavljuju goste preko e-turiste koje je stupio na snagu od 1. oktobra, tako da smo dosta toga izgubili. Ali, Bože moj, bitno je da se govori o Staroj planini, da je Stara planina, kada je reč o aktivnom odmoru, o boravku na selu, o sistemima staza za pešačenje, planinarenje, biciklizam, lov, ribolov, drugi paketi, Zavojsko jezero, kanjon reke Jerme, obilazak verskih objekata, obilazak vodopada, kanjona, klisura i slično. Da, Stara planina kao destinacija ima to da ponudi. To su ti trendovi turizmu koji su sada atraktivni, koji se traže. I mislim da će se taj trend nastaviti i da Stara planina će i ove godine, kada krene letnja sezona, odnosno tu negde pre prvomajskih praznika, da će biti dosta ljudi na planini, što nam je naravno i drago zbog toga. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, čuli ste, a naša ekipa je tokom snimanja serijala Vrednosti i retkosti Stare planine, koji odnedavno možete pratiti na našem programu, beležila i utiske turista iz cele Srbije na brojnim lokalitetima koje smo i sami obišli. I evo da čujete šta turisti kažu, kakvi su njihovi utisci posle i prilikom posete ovoj planini. Utisak mi je da je zadnjih godina živnula su sela u okolini, u Staroj planini generalno, na Staroj planini.
A inače, što se tiče najlepših utisaka, stvarno teško je izdvojiti. Vodopadi su jedna od najlepših stvari. I u onom Toplodolskom dolu i ovde, Tupavica, Kurtulski, Čunguljski. Stara planina je lepotica Srbije inače, a ovaj deo je stvarno prelep. Prvi put sam ovde, jako puno toga smo čuli i videli ovo mesto i stvarno je onako kako izgleda na fotografijama, dopada nam se jako. Sve do perspektive, kako se nešto posmatra i fotografiše, ali sam jako puno fotografija videla. Ovog leta su ljudi dosta dolazili ovde iz razloga što se nije putovalo u inostranstvo, tako da sam videla iz puno uglova i to je bila ta slika. Pa svi kažu, priroda je najbolji arhitekt, zaista je tako. Utisci su... šta tu treba reći, tu treba se vidi. Predivno je, predivno. Meni je sve upečatljivo. Ne znam, sve, i divno, ljudi su fini, ljudi su divni. Serijal Vrednosti i redkosti Stare planine možete pratiti premijerno svake subote od 20 sati, reprize su nedeljom i petkom od 19 sati i 10 minuta, a do sada su emitovane dve epizode i te epizode već možete pogledati na YouTube kanalu naše televizije. Studio.